Na pravom si mestu. Bravo. Filip Car je izgoreo od besa zbog izlaganja Milana Jankovića Čorbe u emisiji Amnezija. Otišao je do pušionice da se smiri, pa je najstrašnije opleo po reperu i govorio da se kaje kome sve dao na značaju. Zanimljivo je da je sve vreme bio prisutan Janjuš. Čorba je ušao u pušionicu i Car je odmah ublažio priču, a situacija je zasmijala Đedovića. Ma hajde, molim te, to je takav Indianapolis u pitanju. Šta sam ja sebi napravio? Nastavi Car da priča. Majo, svi su ti tamo, dobacio je Đedović. Car je počeo da je zamera stvari, te je došlo do fizičkog obračuna. Daj mi reci, šta ti možeš napraviti da ja imam pravo da raskinem sa tobom? Napiši mi na papir, šta moram da dočekam od tebe, pitao je Car. Zašto ti mene sad ponižavaš, urlala je Maja. Još Đedović gura Mensura kao porodična slika, nastavio je Filip, a ona ga je odmah uhvatila za vrat, a potom i šutnula. Da li ti mene ponižavaš jer se ona miri sa mužem? Urlala je Maja, a Car je pobegao. Maja je potom otišla do njega u izolaciju, gdje su se ponovo sukobili, te je obezbeđenje moralo da reaguje, a onda je počeo da joj izbacuje stvari. Samo tražiš neki razlog da me ponižavaš, okreni se da pričamo, zašto se ponašaš ovako sa mnom, rekla je Maja. Završili smo, Đedović te pravi najvećom droljetinom u Evropi i smejava te, gura još Mensura unutra, nastavio je Filip. Da li će zbog ovog fizičkog obračuna doći do diskvalifikacije? Ostaje da vidimo.